I pozdrav svima, dragi moji. Evo, neplanirano sam morao da napravim ovaj video, budući da je puno vas kontaktiralo me u zadnje 3 dana i svi su se pojavili sa jednim istim pitanjem. Kako da napravim avatar, meni avatar ne štima, ne mogu u Google Gemini da formiram avatar. Evo, sada sam snimio ovaj video kako bih vam pokazao i vodio vas kroz jedan taj mini tutorial koji traje 1 minut, da bi vas uputio i naučio kako da napravite avatar i kako da pristupite Gemini Omni funkcijama videa da biste radili ono što smo gledali u zadnje 2 epizode. Pre nego što se pozabavimo sa avatarom, moram da vam se svima zahvalim, svakom od vas, zato što je moj video, ovo ChatGPT još uvek ne može, dostigao 100.000 pregleda. Hvala vam svima na tome, a sada ćemo da se pozabavimo avatarom, pažljivo pratite uputstvo i krećemo. Ono što ne bi trebali da radimo, to je da pristupamo Geminiju preko pretraživača, preko Chroma, preko Firefoxa. Zašto? Zato što tu se obično nalaze te starije verzije i kao što možete da vidite, svi dolazimo do ovog prozora. Kada kliknemo dole na videe, otvara nam se ovaj prozor u kome nema avatara. I šta treba da uradimo? Da izađemo napolje, da odemo u Play Store i u Play Store-u da ukucamo u Gemini i da skinemo aplikaciju. Kao što možete da vidite, ja imam već instaliranu aplikaciju na telefonu. Vi skinite, povežite s vašim mailom i dolazimo do aplikacije koja je već na telefonu. Kliknemo na aplikaciju i to je to. I mi sad ovdje imamo verzije Flashlight i Flash, ostavimo tako kako jeste, to je za početak. Kliknemo gore levi ugao, kliknemo na video, kliknemo dole na plus, pogledamo prvo šta ima u ponudi, ima naravno Omni verzija postoji kakva i jeste i kliknemo na plus i imamo šta da vidimo, pojavio se avatar. Znači, aplikacija daje avatar. Kliknite na Get Started i sama aplikacija će pokrenuti avatar i pratit ćete korak po korak, step by step. Jako važna napomena svima vama da nastavite dalje da koristite Google Gemini u pretraživaču na način koji ste već radili u poslovima koje ste već započeli ili koje već imate pohranjene tamo. Nemojte ništa brisati, ostavite. Instalirajte aplikaciju, pokrenite video i vidjet ćete kako Gemini Omni radi sa vašim avatarom. Ako želite još ovakvih praktičnih saveta, pozivam vas da zapratite moj YouTube kanal Ikanos Sinhronos. Vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav svima!